Pogledajte šta su naši sugrađani, pogledajte šta je naroda koji je izuzetno zadovoljan. Ne vidim razloga da i vi ne budete zadovoljni. Ovo je grad gladni, znate i sami da privreda ne funkcioniše. Nekada je ovo bio dobrodošli u grad elektronike i privrede, a danas dobrodošli u grad gladni. Danas je gradska uprava.